gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Dobroveče, poštovani gledaoci televizije Blic. Hvala vam što i večeras pratite terapiju sa Slavicom Đukić-Dejanović i niste pogrešili u odabiru gde ćete provesti vreme. Sa nama je gost, naša proslavljena košarkašica, jedna izuzetno interesantna osoba, Milica Dabović. Dobroveče, Milice. Dobroveče. Hvala vam mnogo što ste prihvatili da razgovaramo večeras. Vaše sportsko srce je poznato, ali one tajne duše o kojima slutimo večeras bi trebalo malo i da otkrijemo, a vi ste poznati kao jedna ekstravertna, otvorena osoba i mislim da će naši gledaoci imati prilike da upoznaju onu pravu Milicu koja, kakva je već inače, iskreno govori o sebi. Hvala vam puno, bit će mi večeras zadovoljstvo da razgovaram sa vama. Milice, mi uobičajeno počinjemo sa nekim temama iz detinjstva, mada meni se nekako čini da je vaše sportsko detinjstvo počelo u Herceg Novom, dve godine pre nego što se završio prethodni vek, 1998. godine, kada ste počeli da trenirate košarku. Šta je za vas zapravo vaše pravo detinjstvo? Da li je ono sportsko ili ono od kad ste se rodili? Sada pre bi rekla da je počeo... Ja sam se rodila 82. Tako da počeo 88. već sa 6 godina. Kad sam ja i počela da igram, u stvari kad sam ja poželjela već sa 6 godina da budem, koliko sam samo puta rekla, bolja od svoje starije sestre Jelice. Ne sluteći da će na sve doći i naša najmlađa sestra Ana. Tako brat je već bio tu i moju godinu dana, on je 5 godina mlađi. Ali ono što želim da vam kažem, i što uvek ističem i govorim o svojoj porodici, jeste da smo svi bili šampioni u svoje vreme i da smo svi bili najbolji u toj generaciji u kojoj smo igrali košarku i da smo svi bili neki MVP. Jelica SFRJ, ja Srbije i Crne Gore, i Ana sada Srbije, gde je uzela naravno i prsten u Americi, u WNBA i titulu šampiona kao najboljeg igrača. Kad neko ima takve sportske uspehe, koje se tajne kriju i u takvim porodicama? Vi ste prilično otvoreno govorili da je vaša mama bila invalidski penzioner, da je tata radio u školi, da je šestočlana porodica, dakle tri sestre i Milan, vaš brat i tata i mama, da ste umeli da živite i sa 320 eura mesečno, da je čak u nekim etapama vašeg života i fazama bilo neophodno da se prodaju stvari da biste prosto opstali, živeli i išli ka svojim ciljevima. Ispričajte nam malo to vaše detinjstvo, tim pre što je javnost upoznata sa tekstovima koje je Jelica objavljivala vezano za neke specifičnosti. Znate šta, meni je jako žao što Jelica nije ispričala ništa dobro o moje porodici, a ja sam ta koja se trudim da pričam samo dobre stvari. Koga danas zanima da li nas tata mlatio ili nije, koga to briga uopšte, ja to tako gledam, ja gledam kroz život na taj način. Jednostavno da zaboravim loše stvari i da me te stvari jačaju i prave dobrog čoveka u meni. Ko što ja danas želim da moje dete bude, da moje dete ne oskudjeva ni u čemu, da mu ništa ne fali, ali između ostalo da pravim dobrog čoveka. Jeste sve to istina, ali to je naša najveća dragocenost, ja bih to tako rekla. Tata i mama su zajedno imali, mama imala invalidninu 20 eura. Znate šta se moglo sa 20 eura, tata je imao 300 eura. Evo sad se sjećam da je 300 eura, možda je bila i negde manje ili 300 maraka, više ni ne znam da li su marke bile tada ili eure. Platu i mi smo si živjeli od toga i delili taj red čokolade na 4 kockice, a ne jednu čokoladu na 4 reda. Ima malo više redova, kao što i znate. Prodavao je sve iz kuće da bi nas prehranio i ono što ja s ponosom ističem jeste da smo mi u frižideru imali jedno tele zaklano i jedno praze. Ali jednostavno imali smo šta da jedemo i to je bilo najvažnije jer je otac govorio uvek da snaga ulazi na usta.
I onoliko koliko jedeš, toliko ćeš biti dobar na terenu. Da li smo imali da obučujemo, ne mogu nešto da se setim. Verujte mi, dobijali smo jednom godišnje poklone od Deda Mraza, jer se tata prerušavao Deda Mraza i poklanjao, gde se sećam ja tih svojih trenutaka da sam sve želela, i sestrino, i bratovo, i sve što se videlo u onoj korpi, u onoj vreći, Deda Mrazove vreći, ja sam to htela sve za sebe, jer uvek mi je bilo malo, jel te, kao djevojčica koja je odrastala bez ičega, uvek je htela sve, a nisam imala toliko mogućnosti. Tako da, opet, pored svega što se dešavalo, ja pamtim svoje detinjstvo na jedan najlepši mogući način, zato što mi je donelo toliko dobrog. Donelo mi je te trenutke radosti. Šta nas je istaklo? Otac je. Definitivno je otac. Sa sve što sam starija, shvatam koliko su moji roditelji dragoceni, koliko sam im zahvalna, koliko su napravili od mene. Iako me ljudi generalno generalizuju i razapinju, jer ne znaju šta mi je u duši, jer me nisu upoznali i ne krivim ih zbog toga, ja nikada nisam bila takva da osudim čoveka pre nego što ga upoznam. Ali to je moja veličina, to je moja hrabrost. Tako da mogu iskreno da kažem da otac, kada sam htela da napravim 10 asistencija, govorio mi je da treba da dam 80 poena zato što se to piše u novine, jer tada nije postojala statistika. Iako mi je celi život bilo važnije da ukradem loptu, a ne da dam koš. Tako da sam ja davala 80 poena i znao je da viče kad ne dam, jer rekao je da sam Bog i da me niko ne može zaustaviti. I ja sam davala i 50, i 60, i 70, i 80 poena i obarala sam rekorde i bila sam najbolja i osjećala sam da mi niko ništa ne može. Da, dobro, to divno osjećanje moći i sigurnosti. Vi ste se prosto malo sebi i zavetovali. Prvo, da ćete biti bolje od Jelice. Drugo, da kada ste dobili loptu i kada je tata poslao neku poruku, otprilike odluči se šta ti to hoćeš, rekli ste negde da ste vi onda odlučili da hoćete da budete najbolji, da hoćete da date sve od sebe. I još ste rekli jedan put da to što niste odlazili na ekskurzije, što niste prisustvovali maturskim večerima, mislim na svo četvoro vas, da to nije neki veliki hendikep, jer prosto vi ste se imali rašta roditi. To je bilo sa nekim drugim većim ciljevima, otprilike tako ste rekli. I očigledno je da vi život gledate sa jedne strane, a eto, vaša rođena, najstarija sestra sa malo drugačije, ona piše o tome da tata nije hteo najpre da se venča sa mamom, ali bilo je objektivnih razloga zbog kojih se ipak to dogodilo. Piše da je dobila, ona je te batine pamtila na poseban način, a vi ste, na primer, rekli na jednom mestu da ako nešto niste voleli da jedete, to je bio sataraš, ali da se znalo u kući da je tata tražio od vas da tanjer mora biti prazan i da ste umeli da plačete i da jedete i da niste ljuti na tatu zbog toga. Pa da li mislite zaista da nam roditelji žele zlo? Ja tu postavljam pitanje. Svaki roditelj kao i ja sada, ja možda sam drugačije razmišljao dok nisam dobila Stefana, ali svaki roditelj želi najbolje za svoje dete. A Stefanov otac? Sada volim sataraš, obožavam ga i mogu da ga jedem svaki dan. Rekli ste to, da. Stefanov otac... Znate kako, to me jako boli. Prestala sam da pričam o tome. Mislim da o nebitnim ljudima uopšte ne trebam više da razgovaram. Znači, to sam nekako spakovala. Mnogo me tih 72 dana ostrva promenilo, znate. I mislim da sam to konačno spakovala u jednu fioku, zatvorila, čekam knjigu da izađe i da moj sin, kad poraste, može da je pročita. Da bi shvatio neke stvari, jel te, ja svoje dete nikada neću da trujem. Ja ću reći komu je otac bio, neću ga lagati i neću ga obmanjivati. Reću zaista istinu. Šta on bude odlučio da radi oko svog i u vezi svog oca, to je
na njemu. To će biti njihov odnos. Jeste. Nikad ga neću sprečiti. Da, da. Baš nikad. Verujte. Jednu vašu dirljivu rečenicu sam našla u nekim tekstovima, da je Stefan prosto, da mu je nedostajala ta figura oca, da ste vi dali nekih 10 šansi najmanje njegovom ocu da pokušate da budete skupa i da vaša porodica bude funkcionalna. I kada se to nije dogodilo, da je Stefan sve muškarce zvao tato. I rekli ste da vam se tada cepala duša. Pa jeste, došli smo do tog trenutka kada dete je shvatalo, jel te, to je već druga, treća godina, počeo vrtić i tate dolaze po decu, a on nema. Nema tatu i nema nikakva ni muška figura nije postojala u mom životu. Tako da, kogod je bio i moj brat i moj drugar i mislim i komšija, ne bi to i uopšte sada, on je par dana sve žive, koji god uđe, koji god vidi, govori o tata. Naravno da će duša da mi se cepa zato što nisam dala 10 šansi, verujte mi, dala sam 110 šansi i pokušala sam nekako da hendlujem te stvari, da zaboravim da me čovek pokrao, izlagao, izvarao, psihički maltretirao 24 časa, ali svaki put kad padne na kolena i moli da mu se oprosti i da će mi vratiti sve i da je kriv i da je grešan, da mu oprostim, da bude otac tom detetu, ja sam to radila, jer nisam mislila na sebe, mislila sam na svoje dete. Na svog sina, sigurno. Tako. Da me dete sutra ne osuđuje samo zbog toga, verujte mi. A je li pita Stefan danas nešto oko svog tate? Ne. Ne. Hvala Bogu, više ništa ne pita. Mislim da me razumeo, iako mi sin ima 5 godina, prepametan je. Mislim da je razumeo da je njegov otac i lažov i lopov. I on je sa jednom rečenicom to završio pre... Slagaću vas možda godinu i po dana, možda godinu dana, eto tako. I rekao, mama, ja znam da je moj tata, šetali smo, da kažem, gde je to bilo, bili smo kod baki i deki u Herceg-Novom šetanje, šetalište Pedanica, i rekao je, mama, ja znam, moj je tata loš i on je i lagao i krao i ja kad porastem, ja ću ga izmlatiti. Ja sam rekao, nikoga ti nećeš izmlatiti, nemoj tako da razmišljaš. Da, ste mu poslali poruku da će on jednog dana biti tata i da je bitno da bude drastično drugačiji. Tako je, rekao sam mu, naravno, da on treba da odrasta od drugačijeg tatu čoveka i da ne treba da razmišlja na takav način, da mama ne voli kad se razmišlja na takav način. Jer ja mu to nisam nametnula, ali deca svašta čuje, znate, deca svašta čuje i mi odrasli slušamo svaki dan pa učimo. Ako si lažov i lopov, znači da si loš, zar ne? Onda je to jednostavno on formulisao ili kako već u svojoj glavi. I tako mi je i rekao, iznenada, prosto, kad smo šetali. Ali to se tad desilo i više nije. A koliko je on vezan za svoje tetke, za ujaka, za baku i deku? Rekao ste, bili ste u Herceg-Novom kada je to rekao što ste ispričali. Znate šta, on je baš vezan i za... Tetku i za ujaka, i za baku, i za deku, najviše za baku i deku. Ono, baka mu je sve i deda je evo kod nas trenutno i deda sređuje neke poslove, nema ga od jutra do mraka i mi se iz vrtića odemo u park, iz parka u stan, nema još dede 8 sati, oni 100 puta pitaju u parku i kad dođemo, gde je deda, kad će doći mama, kad će doći deda, samo da ga vidi, samo da bude tu. Tako da, to je obostrano obožavanje i često smo znali mami i tati da kažemo zašto nas tako niste voleli, ali očigledno da sada možemo da shvatimo i da mi nije žao uopšte. Ali možda mislite da je to i kulturološki, da je nekako taj stil vaspitanja bio da i batina može biti vaspitno sredstvo, da nedovoljno, odnosno ne pokazivati preveliku emociju, preveliku ljubav prema detetu, znači da će to dete biti hrabro, jako, snažno. Da li se možda nešto promenilo? Vidite, sad kad je unuk u pitanju i vaš tata ima potpuno drugačiji stav. Šta mislite da se tu u stvari dogodilo? Pa vreme. Znate šta, vreme leči sve i potpuno neko drugo vreme, neka druga razmišljanja, neki drugi stavovi. Znate i sami da su govorili godinama i danas govore da je batina iz raja izašla. Ja nisam kompetentna uopšte da pričam o tome jer sam
mene osuđuju šta god kažem. Ja nisam prijavila batine. Nemojte, vas vide kao sportsku zvezdu koja sija. Pa volela bih da je tako, verujte mi. Ali opet, ja nisam se baš proslavila u izborima u svom životu. Što ne bih rekla posljednjih godina, da potpuno je drugačija i potpuno sam ja drugačija. U to ćete nam pričati malo kasnije jer nas zanima i taj dobar izbor koji umete da napravite. Ali znate šta, što se tiče batina, znate i dan danas da dete treba da se mlatne po guzi, eto tako da kažem, opet da me ne osude, da me ne razapnu, da bi on možda i shvatio negde da greši. Jer ne možete detetu, ako ne možete, ja razgovaram sa njim. Kod mene je na poslednjem mestu batina. Ja retko kad uopšte uradim nešto. Znači, retko. Mame obično imaju dve ruke. Levu da miluju i maze, a desnu da kažu no, no, mnogo bolje nego da udare po guzi. Pa istina. Ali Stefan je, znate šta, Stefan je, ja govorim malo pre, mi odemo u igraonici u 11 sati i izađem u 8. To nestaje jednostavno. Ja više ne znam ni šta ću sa sobom, ali on me ne želi. On ima toliko energije i onda da mu se ne podvikne, da mu parkiće pre neki dan, velika visina. Ja kažem, nemoj, nemoj, nemoj. Ne posluša me zato što on može sve. On osjeća da može sve, kao i ja, i padne na glavu. I ne znam kako ne slomi glavu uopšte i vrati, isplače svoju turu. Ja kažem, ali jesam ti rekla, nisam te izmlatila. Čin, reka sam ti nemoj, to znači da trebaš da me slušaš. Jer ako me ne slušaš, kao ono što i nama otac rekao, kad je god rekao nemoj, a mi smo uradile, jeda smo ostale žive. Jedva. Da. Dobro, vaš tata... Tako da nije da branim nekoga. Ne branite. Pogrešno, ali... Vaš tata je imao još jedan specifikum kad ste vi bili mali i baš zbog gledaločke publike, volila bih da malo ispričate, zna se koliko je kulturološki obrazac na Balkanu uopšte, a možda u Crnoj Gori i na Cetinju i više nego na drugim mestima, diktirao stav da je muško dete vrlo željeno, vrlo voljeno i da porodica koja ima sina zapravo je ostvarila jedan od svojih najbitnijih ciljeva. Vi ste bili drugo dete u braku vaših roditelja i tata vas je šišao na specifičan način i onda ste plakali, jel? I videla sam jednu fotografiju gde sam mislila da ste vi Milan. Baš sam bila lepa, slatka, mala. Jeste, bili ste slatki, ali prosto identifikacija vašeg pola je maltene bila nemoguća. To je jedna fotografija vi sa Anom. I ona onako mala devojčica, vi stariji od nje, jel? Ali kao neki dečkić, otprilike tako izgleda. Šteta što me niste videla u prvom razredu, do glave ošišana. Nisam tu videla. A onda i sa 18 godina sam se isto tako ošišala. To ste vi hteli, jel? Tako je. Tako da, znate šta, sve se menja to. Nekad sam plakala, onda sam se radovala. Tako da... Možda je tata video tu vašu energiju koja je pomešano muško-ženska kod vas ili je možda bio tužan što nema sina kad se već drugi put ostvario kod vas? Ne, ovako ću vam reći jednu stvar. Prvo, moj otac je samo želeo da je dete živo i zdravo. To je živa istina. Nikada nije insistirao na muško dete. Mama mu je rekla, ako ne bude treći, u stvari četvrti. Znači, Danica, mi smo imali drugu sestru koja se rodila i koja se nikada nije dala mom ocu i moje majci. To sam u jednoj emisiji pričala. Onda sam došla ja. A onda je mama rekla, tati, ako ne bude muško, ubiću te. Tako da je došao... Dobro, mama je lepo, znate, pol zavisi od muškarca. Taj genetski materijal koji muškarac prenosi određuje zaista pol. Pa dobro, ali znači da otac nije loš, jel da? Nije otac taj koji je... Vi niste kompetentni da kažete šta vi osjećate i to je uvek i subjektivno. Nije otac taj koji je rekao, imao te stavove, nego više bi ja rekla, dan danas se smijemo kada mama ispriča tu priču, jer... Mama je više od svega želela da to bude muško. Tata je samo pričao i uvek je pričao samo da je dete živo i zdravo. Jer mami su rekli posle Jelice da više nikada ne može da zatrudni, da ne mogu da imaju dece. Ona je samo još tri, odnosno još četiri puta. Tako je. Mama je car. Imala porođaj, da. Kakav kontakt imate danas sa mamom i kako je mama
reagovala i uopšte vaši roditelji, pa i sestre i brat, kad ste vi imali prosto u partnerstvu oca vašeg Stefana, koji je bio nasilan, krao, mučio vas, to je bio svojevrstan oblik nasilja prema vama, to što je on radio? Jel su imali zaštitničku ulogu? Jel su se mešali ili ste vi tražili da sami idete kroz život nezavisno od njih? Pa znate šta, ja svoje roditelje obožavam. I dan danas, kao što sam ih obožavala i kad sam bila klinka, i negde sam i kad sam bila dete razumela i batine i sve. Moji roditelji su 50 godina u braku, tako da samo oni znaju kako im je i najbolje znaju kako im je, a i to nešto znači sigurno. Ali brak opstaje? Ali brak opstaje, tako je. Tako da, što se tiče moje porodice, kad sam ja trpela sve i doživela to što jesam, nijedan trenutak nije bio da sam im ja nešto rekla. I to je moja najveća greška. Zato što i partner... Hteli ste da ih poštedite, jel da? Tako je. Da se ne sekiraju. Od sramota nisam mogla da kažem. Znate šta, ja sam prvo u Partizanu osvojila 7 titula za 3 godine, bila kapiten, a onda sam osvojila i evropsko zlato, posle toliko godina donela kao kapiten jedne zlatne reprezentacije, zlatne generacije, a onda i olimpijsku medalju. Zamislite mene koja dolazim i kažem, tako je 6 meseci, konstantno dobijam batine i sve pare su mi uzete. Nisam mogla nikako to... Da izgovorite? Ne, nikako. Dokle... dok nije došao da Šime i stavlja pištolj na moju glavu i da... A Šime nije otac deteta? Ne. Šime je sledeća veza, ali koja je isto imala nešto... Ne, on je prethodna. A Šime je bio prethodno. Dobro, ovaj... Ja sam ušla sa Stefanovim ocem u vezu samo da se spasim od te prethodne i da samo sam poželjela nekog dobrog čovjeka pored mene i da rodim dete. Mislila sam samo da će me dete spasiti. Od tog pakla. Dobro, znači ipak taj plan da imate porodicu, da pobegnete od nasilnika, to je bio Šime, je li tako? Jeste, nisam imala uopšte plan da imam porodicu, samo da rodim dete. Da se ostvarite kao roditelj, kao mama. Jeste, samo to. To je bio moj plan. Bez emocije, bez ljubavi, bez... Samo nekoga da nađem, da osetim da je neko dobar i opet sam... Taj izbor je bio isto loš. Opet mi je izbor bio katastrofan. Dobro, ali recite mi, vi ste smogli snage da odete u policiju i da prijavite. Jesam. Šta vas je baš nagonilo da kažete, e pa Šime dosta je, nećeš me više psihički i fizički maltretirati? I na koje načine je, prosto dajte malo model ženama koje trpe, koje nemaju snage da prijave nasilje koje je na njima nekada kontinuirano, nekada seksualno, nekada psihološko, nekada i fizičko. I koje ste vi oblike nasilja sve trpeli? Sve moguće. Ali iz moje perspektive sada, posle 6 godina, ja vam iskreno govorim da ili bih prijavila nasilje iste sekunde kad je digao ruku na mene, iste sekunde. Ne bi razmišljala ni trenutka jednoga, ne bi, znate šta, ono, živi žena u iluziji, nadanjima, očekivanjima. Moli Boga da se čovek promeni, da, eto, možda sam se zaljubila zaista, možda taj čovek je drugačiji, bio je na početku, ko zna šta se desilo. Da su mu moje pare udarile u glavu, moje stabilnosti, moja porodica, sve ono što sam ja, devojka koja ne izlazi, ne interesuje taj noćni život. Dobro, ali je bio i lažljiv, rekao je da je bogataš, lažno se predstavio. Tako je, sve, cijeli njegov život je bio... Znači, od početka je to bila jedna velika neistina, laž i sve što je ružno, da? Ili bih sve to drugačije. Ne bih nikad prijavila, ali bih ja to sredila. Uzela bih stvar u svoje ruke, i na drugačije. Kako to misli? Ne bi ga ubila, ali drugačije bi. Vi ste jednog momenta rekli... Možda bi ga i ubila. Jednog momenta ste rekli da ste se mogli naći 2 metara pod zemljom, ali sticaj okolnosti je bio takav da ste to izbegli. Na šta ste tu konkretno misli? Šta je tu bilo zapravo najdramatičnije što vam se dogodilo? Pa ja, kad sam prijavila nasilje tog trenutka, ne znam ni koji je to dan bio, ne pamtim, sećam se svoje ugaone garniture i svoje popucale kičme, te njegove 2 ruke na mom vratu. Mene možete inače da mlatite dan, noć, meni neće modrica ostati.
Tako mi je telo jednostavno, da li je zdravo ili ima neki naziv, ne znam, nikad nisam ni pitala. Ja sam videla jednu fotografiju, Boga mi, gde nije baš tako. E, on je kad je mene počeo da davi, kad je on meni napravio podliv jedno 5 cm, ja bih rekla, to je bio trenutak da ja sam ja mislila da ja umirem. Da ja nikad neću da se spasim, jer to je toliko dok ja nisam uzela te svoje ruke, kandže, jedino tako sam mogla da se odbranim i zabila mu u oči. Eto, to u scenu nikad neću zaboraviti. Ona mi je i dan danas pred očima, kad me god pitaju, ne razmišljam o njoj, verujte mi, dok me ne pitaju, niti uopšte želim da zaboravim to, te osobe. A se to može zaboraviti? Pa može. Može, jel vi možete? Da, ja mogu sve. Ja mogu to da zaborim jedino kad me pitaju, mogu da se setim, da ispričam, pošto ta scena ne može jednostavno... Da se izbriše iz sećanja potpuno. To ne mogu da uradim. Mnogo je snažno. Mogu da ne razmišljam, ali i da zaboravim, verujte mi, dok me neko ne napomeni, dok se mogu potpuno da isključim to iz svog života, kao da se nikad nije desilo, kao da je trebalo da se desi. Ja sam to prošla, idemo dalje, carice. Prodrmaj malo glavu, kao što sam naučila, pala si, samo sam naučila brže da se ustajem i da nastavljam dalje. Tako da ta scena, dok mu nisam zabila te svoje kandže i dok on nije oslijepio već jer sam ga uvatila i grebala, tad me jednostavno pustio, jer mislio da ću mu oči iščupati, pošto je to i bio moj cilj, barem eto kad ne mogu ništa da mu uradim, oko da mu izvadim. Malo mi smiješno sad kada pričam, ali to je zaista bilo tako. I nekad me to bolelo, nekad sam plakala, ali sada, eto, ispred mene su tako i sada su toliko lepe stvari da, ono, to je život, ne to što sam živjela. Tako da, taj trenutak, u stvari, to je trenutak kad ja više nisam imala šta da izgubim. Znate, kada čovek te čeka u kolima da uđeš u banku, pa ti preti da će te ubiti brata, pa tebe, pa njegovu decu. I onda veruješ, jer već ta teorija zavere i već ta manipulacija i već te sve njegove priče da je Pink Panther, da je sahranio neku porodicu na Alpima, ubio iskomado, da je ukrao neke... To je bila laž, jel te? Sve je to bila laž, od A do Š je bila laž. Znači, da roditelji milioneri koji žive u Parizu, mi smo 10 puta krenuli za... Vas ne plaši kada on kaže ja pripadam panterima, ja sam pripadam? Pa naravno da me plašilo, ja sam odlazila toliko puta. Ali ste ga voleli? Jel ste imali trenutke kad volite? Jel se može uopšte takva osoba voliti? Pa znate šta, do juče sam mislila da sam ga volela, a sada kada sam upoznala muškarca koga volim, shvatam da uopšte nisam volela. Koja je tu emocija bila? Koja je tu potreba vaša bila? Pa valjda sam se zaljubila u čoveka i onda znate šta, kad devojka osvaja, kad devojka ima sve i onda svi pričaju o njoj i na vrhuncu je slave i ne može... Uspešna je na drugim poljima, pre svega. Tako je, ono sve ide i osvaja evropsku medalju i olimpijsku i jednostavno to je to i onda misli da je našla čoveka s kojim... Želi nešto, jel? Šta je to bilo psihički i fizički u njemu i na njemu u što ste se vi zaljubili? Njegove reči, za budalu. Laži, jel? Ja verujem u laži, ja verujem u sve, ja verujem svima, jer uvek sam polazila od sebe. Da je istina najbolja, kakva god daje. Kasti somnija kasta, čistom sve je čisto. Tako je. I vi pođete od toga, jel? Uvek sam polazila. Dan, danas ne mogu, ja sam naučila na greškama, ali uvek ću pre da kažem istinu nego da kažem i da slažem i da... Znate šta, pravila sam ja gluposti. Ali posle tog prvog nasilnog ponašanja, jeste se plašili drugog, narednog? Jeste imali ono iščekivanje, jel, on može opet biti životinja, ne čovek? Jer ovo što vi pričate, to su prosto neki nagoni koji se mogu observirati kod razjarenih životinja, kod drugih vrsta, ne kod ljudi. Pa znate šta se meni desilo? Pa i prvi put i drugi put prošao, treći put već kad je on mene davio i šamarao i grizao za glavu na podu u mom stanu, kad sam ja pobegla nekako opet isto tako svojim kandžama, uzela telefon zbog neke ljubomorne scene, jer na WhatsAppu je video sliku moje drugarice i njena tri druga i mislio da se ja dopisujem, nije ni čitao, mislio da se oteo mi telefon i mislio da se dopisujem sa nekim momkom.
u tom trenutku je skočio na mene, kao što kažete, ta razjarena životinja, glavom od pod, grim, nikad ne zaboravio, Bože, tu scenu, lobanje, mislila sam otkinući mi pola lobanje, nisam znala da li može ili ne može uopšte da se ugrize, ali nije mu išlo za rukom, hvala Bogu. I ja nekako se otmem, izgrabim moj telefon i okrenem mamu, jer mi je mama bila prva, uvek sam se čula sa mamom, i on uleti u spavaću sobu, razvali vrata i nekad ne zovem ja mamu da kaže mami, mama spašava me, ne može me mama spasiti, ali mama u tom trenutku jedno što je mogla da uradi jeste da zove policiju. Policija je došla na moje vrata, ali mene je policija nokautirala. To što je on meni uradio. Znate, kad dođe policija i kada si ti raščupan, kad drži svoje dva kučića, kada si onome ćošku tamo na šanku, dođu dva mlada momka, a on meni, pošto su oni rekli, oni su zvonili na vrata i on meni kaže, policija, ako zucneš, ubit ću te čim odu. Znači, čim odu. I sad ja opet ne mogu... Znači, on i dalje provocira strah kod vas. Tako je. Ja ne mogu razumjeti, ne mogu ni sebe sada da razumem, verujte mi, ali u tom trenutku ja govorim, ja o Bože, olimpijsku je, olimpijska, znači sad olimpijada je, kako ja da prijavim, to šta ja da radim od svog života, pa gde ja to da uradim sad? Bojite se, degradirat ćete sebe kao ličnost. Bojim se svega, da neće, da ću napraviti haos, da ništa to neće biti kako treba, ja idem tamo sa ciljevima, ja idem tamo, kapiten sam. I naravno, policajci dođu, oni ovako gledaju mene, ja crvena, više ne znam kakva sam, raščupana. Oni ovako gledaju mene, mrtvi, ladni, jedan i drugi kaže, prijavljeno nasilje. Imate li šta da kažete? Ja ovako, ovako, bukvalno, evo, dan danas se sećam toga. Ja ćutim i mislim se da će oni nešto da urade, pa bar da ga vode. Da uzmu čoveka, da me spase. I onda ja negde, znate šta, kad odvedu tako, jer ja njega uvek izbacim, ali on uvek se pojavljuje, vraća se, moli se. Znate, zašto oni tuku vas? Vi ne kažete da je bilo nasilje? Ja ne kažem, ali oni ništa ne urade. I oni samo odgovore, nije bilo nasilja, doviđenja, prijatno, i odu. Tu je za mene, ja ne znam ni kako sam ja drugi put otišla u policiju, jer drugi put kad sam otišla, rekli su mi, pa dobro, Milice, nije te ubio. Da, ovako sam rekla, baš ovako. Pa da, upravo ste, treba je prvo da me ubije, pa ja onda tek da dođem i da prijavim nasilje, pošto sam ja, znate šta, policija već dolazila. Pa sam rekla, ajde, neću. Pa eto, sad kad sam shvatila da nemam više ništa da izgubim, nego život, koji, eto, i vi kažete da nije toliko dragocen, došla sam da me spasite, da me neko spasi. Ili da nađem nego da zovem porodicu, pa da porodicu dođe, ubije ga, eto, svi zajednički. Kad je stavljena tačka na relaciju Šime Milica? Pa u tom trenutku kad sam ja prijavila nasilje. Kad ste otišli u policiju? Da, on je, meni je tada Zora Dobričanin, reka nemoj Milice da izlaziš, nemoj da iznosiš u javnosti ništa. Ono, malo se, znaš, povuci, ja sam je poslušala zaista, on je išao, pričao, lagao, varao, smešan, je bio i sam sebi. Sigurna sam, a ne meni i nama koji smo znali, jer žalila sam se ja svom društvu redovno da on mene i da uzima pare i da ja to... Tako, izlostavlja, da ja hoću. I svi su govorili, ajde, reaguj, nešto uradi, hoćeš mi, hoćeš da ti pomognemo. I znali su, ali niko nije... Koliko dugo ste trpeli tu torturu praktično? Pa sreće što nije dugo trajala. Znate šta, jedan dan je, ne mogu reći da je ko godina, jer to pričaju za zatvor, ali, pa, godinu i po smo negde bili zajedno, ali tih prvi šest meseci on bio potpuno drugi čovek. Ali valjda kad sam ja otišla s njim u inostranstvo, pa kad je on počeo da uzima novac sa računa i kad ga je konstantno trošio i video da ima tu korist i radio sve što je radio, onda je to počelo. Onda je počelo sa našim nekim prvim putovanjem na Maldivima, kad je on uzeo pare, platio Maldive preko, mislim, uzeo pare od mene, jel da? Znao je da mi krade karticu ujutru, da ode na put, da ja ne znam dok spavam, pa da pravi probleme, pa haose, pa da ja menjam brojeve, pa on opet, pa sazna, pa vidi u telefon, pa vidi, pa... Ma joj, znate koliko... Znači, jedan jeziv period ipak vašeg života. Pa jeste baš jeziv.
Baš je jezivo. Dobro, i vi u želji da pobegnete od jednog takvog čoveka koji je zaista učinio mnoga zla vašoj duši, vašem telu, u krajnjem slučaju, vi umete da potisnete, da se toga ne setite, ali mora da vas neka od tih scena ipak nekada zaboli, eto, kad pričamo, na primer. Vi odlazite ka ocu vašeg sina u nameri da to bude sve drugačije, međutim, i tu se događa nešto slično. Ili ne baš identično. Verujte mi da mi je to bilo još gore. Jel da? Još gore. Šta se tu događalo? Pa tu je još gore. Sve je bilo tri puta gore. To je bilo zlostavljanje, jedan teror, psihički, ali to je bila takva druga priča. Iz jedne sam izašla, ušla sam u drugu, što moja mama kaže da sam gore birala, ne bih mogla da izaberem gora dva muškarca. Dobro, mama da savjet neki i kaže sljedeći izbor ne sme da bude pogrešan. Dva pogrešna dosta za jedan život, za moju voljenu. Pa da, sad se boji svakoga. Sada i ovo što je dobro. Misli da je najgore. Baš je mama u strahu i dan danas. I tada je rekla da je... A kako se tata, kad je saznao, ipak jer vi ste i javnost obavestili, morali ste na kraju kroz šta prolazite, brat, tata, kako su muškarci reagovali vaše porodice na sve ovo? Nažalost, brat ništa nije mogao da uradi u tom trenutku, a tata ništa nije ni uradio. Tako da to je sve bilo završeno, rešeno, razumete, ta druga... Dobro, znači institucije sistema su ipak stavile tačku na sve to, kad je u pitanju Šime, a kad je u pitanju Stefanov otac, vi ste tu bili još tolerantniji iz razloga što ste imali nadu da će se kao otac možda promeniti. Tako je. E tu sam baš bila budala. Verujte mi, tri puta veća budala nego što sam bila sa Šimetom. Gde ste napravili najveću grešku u toj relaciji sa ocem Stefanovim? Sve su mi bile greške, verujte mi. Ali bilo nešto lepo u životu? Ništa nije bilo lepo. Ništa, ali mi verujete da ništa nije bilo lepo? Ne možete ničeg da se setite? Ne mogu, ne postoji lepo. Ne postoji samo ta moja nadanja, ta moja molba, taj moj vapaj da on se on probudi, želi da bude otac tom detetu, jer ja sam sve zamišljala, ali baš zbog oca nisam zamišljala da moje dete nema oca. Jer moj otac je bio strog. Ali ja sam želela da moje dete ima Dobricu, jednog Meda Dobrića, pošto je on bio tako potpuno drugačiji od Šimeta. Ali ne, bio je još gore. Znači, on nije bio druga, on je fizički bio drugačiji. I onda se može dogoditi da neko ko nije biološki otac detetu bude Meda. Tako je. Jel' tako? Dobro, negde ste čak rekli da u tim najtežim trenucima ste razmišljali da dignete ruku na sebe, bilo sa petog sprata iz Pariza ili sa četvrtog iz Beograda. Pa ajde, ispričajte malo te trenutke, jer oni se ne događaju samo vama. Pa znate šta, moj život je bio toliko turbulentan i toliko, ne mogu reći težak, znate šta, ja sam srećna osoba. Ja sam srećna osoba zašto se budim sa dve ruke, dve noge, ja sam to non stop ponavljao, ja čujem, govorim i vidim. To je danas najveća sreća. Znate, ljudi kad se žale i kada dođem u Survivor i govore ja sada, tek sada počinjem da cenim hranu, ja tek sada cenim svoje roditelje, meni se plače. Jer to trebaš od malih nogu, razumete me? Ja svoje dete učim sada da ceni sve što ima i ostalu decu, i decu na kampu, i decu s kojima pričam, i decu koje pomažem da sastavi sastav, verovali ili ne, preko Instagram mreže, i deca u komšiluku. Znači, ja svima pokušavam da budem primer. Ja to mogu s ponosom da kažem, iako ja imam slike na OnlyFansu. Razumete me? Ja sam sportista. Dobro, i taj OnlyFans nas zanima. Mislim, malo ćete nam ispričati. Tako je. Šta je bio motiv, kako se osjećate. Vi ste stvarno prelepa devojka, pored sportskih uspeha imate i estetske kvalitete, to uopšte nije sporno, ali kad se probudila ta želja da prosto malo demonstrirate svoju fizičku lepotu? Ma uvek mi se žali. Od uvek se to žali, pa dobro, pa zašto? Budite iskreni. Mene su toliko gazili da ja nikad nisam cenila sebe dovoljno. Znate, to je moja najveća greška, što sam ja u životu uvek bila za to da svima dajem sve i da svi imaju, a ja sam srećna zato što su svi srećni oko mene. Dobro, znači vi ste bili funkcija drugih. Zavisno promenljiva sreća, mamina, tatina, vaše brata, sestre,
prijatelja. I uvek mi je to bilo, to mi je bilo najvažnije. Znate šta, ja kad sam počela da zarađujem ogroman novac i po 10.000 mesečno i 25, i znate šta, meni ništa pare nisu značila, zato sam i ostala bez njih. Ja mnogo pričam u knjizi o tim stvarima. Znači, te pare, znate šta, 25.000 i danas je to brdo pare. A znate da negde na nesvesnom planu, jako je blizu između seksualne potrebe i materijalne potrebe, te dve potrebe su jako blizu u nama. I ljudi kad se, na primjer, razvode oko neke kašike, oko neke kapije, se jako svađaju koje ima malu materijalnu vrednost jer gube onu seksualnu nit. Jel se kod nas nekako događalo da prosto te materijalne vrednosti, seksualne vrednosti u nekom momentu budu bitne u vašem životu? Ne. Nikada? Nikada. I kada kod mene, znate kakva sam ja osoba, kod mene sve može. Ja ću se prilagođavati, mi ćemo sve zajednički. Ja sam uvek težila ka tome da kad nađem partnera mogu sve sa njim. I ako ti nemaš, ja imam, ajmo zajedno, ajmo nešto da gradimo, da, znate. Dobro, na sajtu se vi pojavljujete. Šta tu demonstrirate? Šta je tu vaša ideja? Živi seks, šalim se. Pa dobro, ne ako je, zašto ne? Ne, nego ja demonstriram svoju seksipilnost, ja mogu tako da kažem. U stvari, ono što sam zapravo ja bila, a toliko su me gazili da mi nisu davali na značaju. Znate šta? Vi kažete, ja nisam samo sportista, ja nisam samo Stefanova mama, ja sam lepa žena. Jel to šaljete kao to? Ne, ja kažem, ja sam žena, majka, kraljica. Verujte mi. Ja sam kraljica i moram da se divim ja sebi, a skrećem i vama pažnju. Pravo, moram da volim sebe i moram da kažem ženama da vole sebe. Da rade šta hoće. Zašto jedan je život i ljudi uvek postoje da vas osuđuju. Ali ne osvrćamo se na te, osvrćamo se na one što nas vole. Da li će Stefanu, kad bude malo veći dečak, prijati što ima mamu koja je tako jaka, koja sama kaže ja sam kraljica i živi ovaj život koji vi živite? Znate šta, oni kad kažu, e, baš si pravi primer, kidaš se gola. Znate šta ja pomislim, care, a gde sam ja to gola? A ti mi pošalji jednu sliku gde sam ja gola i ja ću reći, ja više nemam prava glasa. Znate, malo je drugačije, mi živimo u svetu gde ljudi nameću, novine nameću sve ono što ne valja. U stvari, novine su već osudile, okarakterisale su čoveka i on koliko god se bori da kaže nešto dobro i da uradi nešto dobro. 1000 puta sam spomenula, jel mi verujete, niko ne piše o tome da sam 5 puta išla na Kej, da sam išla kod Hotel Jugoslavije, u Knez Mihajlovu po 5 sati ostavljala svoje dete i skupljala, napadala ljudi, skupljala pare za tuđe dete. Razumete, to niko ne piše. Niko ne piše da sam poklanjala svoju robu, da sam davala svoju krv, da sam sve te stvari radila. To nikome, to je nebitno, jel? Sve što pozitivno uradite. Sve što je pozitivno, sve što je najlepše, što je ono od Boga. To ne skrene pažnju. Ne, nikoga to ne zanima. I ljudi me ne gledaju kroz to. Ljudi me ne gledaju da sam ja trpila pakao i u reprezentaciji. Od toga je sve počeo, od tog trenutka, ajde da nas zanemarimo detinjstvo, tvoji su roditelji, mogu da radi, imaju pravo da radi što hoće. Oni su te rodili, ja sinu, govorim isto, ubit ću te. Mislim, ne govorim tako, ja sam te i rodila, znate kako je to uzeti. Ali nećete nikad biti agresivni prema svojom sinu? Naravno, nikada u životu, ali kažem vam, mislim, sve je to, to su roditelji. A recite mi, partner sa kojim ste sada, to je očigledno sad ljubav konačno, tako ste rekli. Nećete se razočarati u tu emociju koju sada gajite i u partnerstvo koje imate i ne pada vam na pamet da skačete sa bilo kog sprata. Pa znate šta, uopšte ne želim da pričam o tome, ali ispoštovaću vas i reću da tek shvatam šta je ljubav sada u 41. godini. Dobro, posle trnovitog puta koji ste prošli u emotivnom životu, vi zaista imate pravo prosto da se događa to što vam se događa. Jeste, baš je volim, volim tu ljubav, volim. Prošla sam svašta, sazrela sam, shvatam sve. Šta vam ta ljubav znači? Koju vrstu sigurnosti? Budućnost. Znači, planovi za budućnost su u tom partnerstvu. Kako Stefan doživljava Medu? Partnera vašeg. Slušajte, nije on Meda. Mislim, Meda, što smo rekli, figurativno. Ne, Meda u psihološkom smislu, Dobrica jedna, jel? Da. Je li on Dobrica ili nije? Je li Dobrica? Predobar je. On je divan.
kad postoji emocija između dvoje ljudi, ako se o njoj mnogo priča, ti treći pomalo ljubavi kradu. Tako da čuvajte vi to i negujte. Vama mnogo, mnogo hvala što ste ovako otvoreno govorili i o teškim trenucima u vašem životu. Možda se ponešto i znalo, ali naši gledalci u vama sigurno vide ne samo jednu od naših najkvalitetnijih sportiskinja, nego vide ženu koja je imala zaista jedan i emotivno trnovit put, psihološki vrlo delikatan put i ženu koja je trenutno zadovoljna životom nakon mnogo, mnogo teških okolnosti koje ste pobeđivali. Hvala vam na tome. A vama, poštovani gledalci, zahvaljujem što ste večeras bili na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Sledeće srede u 22 sata imat ćemo opet terapiju u kojoj ćemo otkrivati dušu nekog novog gosta. Hvala vam još jedan put. Laku noć.